Bok ekipa, petak je, hodam prema trgu, idem se naći s Husom i idemo onda na HNK. Višnja, hvala ti za sok od trešnje, jabuka, hvala ti za sok od kruške, mrkva, dođi, mrkva, dođi, pazi se, višnja, hvala ti za sok od trešnje, trešnja, hvala ti za sok od jabuke, hvala ti za sok od kruške, hvala ti za borovnicu. Ja volim sok od trešnje, volim sok od višnje, volim sve sokove, najviše životni sokovi, životni sokovi su najbolji, sokovi, životni sokovi, životni sokovi. Ček, vidit će mi svi tu mašinu. Koji ti je pin? 2-3-2-2. Volim sok od dunje. Ovo izgleda tip. Kruške. Ja ću se onakvu delku staviti ono u sok. Hej! Ja tako će se toliko ono... To ti... To jeste mi. A možda neki džir? Trebamo naći najjeftinije vino s najvećim postotkom alkohola. Da. Ne, malo. Jebi ga, mislim. Pa ćemo bar neku finiju uzeti. To, da. 3 litre, 11,5% alkohola. Ajmo uzeti ova dva najjeftinije. Pa ćemo ove stakle. Jel, pa te su više cool. Te fakat jesu više cool, da. Nisam nekaj, ne znam da su od plastike. Viš, na pačku si ustavio, na pačku si ustavio. Ekipa, preporučujem ovaj tobacco shop na Frankopanci koji za to jer teta koja radi unutra je jako simpatična. Beba neće da pije sok. Pa nek si nađi. Beba neće da pije sok. Nemo. Beba neće da pije sok. Ne znam riječi, evo. Kad se napit ću moći pija. Beba neće da pije sok. Beba neće jesti. Beba neće jesti. A onda ih ne smije skući. Kako kažu, u svijetu kuni budi dama. Došao je HRT, shit getting real. Mami, ču, ciga ne! Zašto baš na HNK? Ajde se napit da se vidimo. Daniel Smolčić je peder. Znaš ti došao na HNK? Ja sam htio tebe vidjet. Za vlog, za vlog, za vlog! Ovo je novi vlog, da. Mislim na vlogu sam od Vali na remera. Ja sam tu zato jer je dobra vrija. Nas dvoje smo sad dvije kitice, Igor je peder. Kaj je to malo zeleno na drvetu sa četiri noge? Što? Što? Sto za biljari! Ne kože. Pa stari, Živancija je, ima gro ekipe i... Pa gle, uvijek neko sretno. Oh, si igraš belo? Nekad, znam je. Ja dođeš na mus i onda kažeš hus. Dead jokes, EU, man. Ok,
kak ti bilo na HNK? Bilo je fakat super. Bilo je odlično, ne znam, najboljih iskustva u mojem životu, ne znam. Daj pleši nešto. Slušaj me na ljute, to tako da... Alkohol je zlo, pa kad nikad treba konzumirati alkohol. Kad ti život da limone, napravi limonadu. Ne. Ovo nije u redu. Embra, ali... Ja inače isto stvarno znam nekog otići na HNK, samo svaki put kad ja dođem se niš ne događa. I jednom je dođem i taj put Barack Obama pije Jackie s Pernarom i onako ruši se Berlinski zid. Tupak se vrati, Miroslav Škoro dođe s gitarom i tam zabavlja ekipu. Uglavnom drago mi je da sam sad bio i... Na kraju sam pojeo dosta dobru picu iz Feniksa i sve u svemu mogu reći da je bilo ono, fakat lijepo. Spontano okupljanje počelo je još za vrijeme krize s koronavirusom. Nečiji prijatelj je došao, pa onda dođeš ti, pa dođe vaš zajednički prijatelj, pa onda se čuje da je u petak bilo ludo na HNK-u, pa svi dođu u petak na HNK. Ovaj kulturni simbol za... Idem sad doma u krevet, mogu bi godinu prenjeta, tuširanje pljuga i krevet. Idem na faks, idem na faks, idem na faks, padnem. Idem u grad, rolaju skić, fali duhan, banem. Banem u stani, di su svi? Opet sam solo, bravo, lik.